Pa sam kaže usto, kaže dok nije došao opet neko na vrata. Pa sam rekao ko je? Pa je rekao Osman radijallahu ta'ala anhu. Pa sam došao Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam i rekao Osman jesta'zin alaik. Osman radijallahu ta'ala anhu traži da uđe. Pa me poslanik alaihi salatu wasalam rekao i'adhan lahu wa bashirhu bil janna ala musibe ala belwa tusibuhu. Kaže dozvoli mu da uđe i obraduj ga jannatom radi musibeta koji će ga zadesiti. Obraduj ga jannatom radi musibeta koji će ga zadesiti. Pa sam otišao i rekao sam poslanika alaihi salatu wasalam ti dozvoljava i obradovo te jannatom radi musibeta koji će te zadesiti. Taj musibet je bio ubijstvo Osmana radijallahu ta'ala anhu. A to je da su došli oni koji su se digli munafici, koji se pobunili. Da ukratko da ne govorimo sad o istoriji. I opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu. I toliko da mu nisu dali da pije vode. Toliko da mu nisu dali da pije vode. Pa je zabilježio Abu Ja'la u svom musnadu. Kaže onog dana kada je ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu, kaže da je tog dana oslobodio 20 robova. A'taqa 20 raqaba. Oslobodio 20 robova. Kaže wa labisa saravil. I kaže obuko je pantale. Znači pantale u smislu ono slično što mi sada oblačimo, znači ove pantale ili bermude ili nešto tako, znači što ima ove nogavice. Ne znači ono što je kao znači galabija, u stvari što je suknja ili haljina, nego ono što ima nogavice. Kaže, a nije obuko to nikada prije. Niti u džahilijetu, niti u islamu. Osim tog dana. Nije obuko takvu vrstu odjeće nikada prije. Niti u džahilijetu, niti u islamu. I kaže, rekao je da mu se donese mushaf i otvorio mushaf i počeo da uči mushaf. Znate li zašto je obuko u odjeću? Obuko je u odjeću zato što je bio stidan. I što je znao da će tog dana biti ubijen. I bojio se, odnosno bio je toliki imao stid da je pomislio da kada ga ubiju, da kada padne, da će se otkriti njegovo stidno mjesto. I zato je došlo da je te noći Osman radijallahu ta'ala anhu da je to učinio zato što je toj noći vidio poslanika sallallahu alaihi wa sallam u snu koji mu je rekao ja Osman ahasaruk. O Osmane, kaže jesu li te opkolili? Ja Osman atašuk. O Osmane, jel ti ne daju vode? Pa kaže ne daju Allahu poslanića. On je poslanika, kaže vidio sam poslanike Abu Bekra i Omera. Pa kaže pa su mi rekli isbir fa innaka muftirun ma'ana al-layla. Je sano je tog dana također kao postač. Rekao je, kaže saburaj, kaže ti ćeš ovu noć iftariti sa nama. Isbir fa innaka muftirun ma'ana al-layla. Kaže saburaj, kaže ti ćeš sa nama iftariti ovu noć. Ovo je Osman radijallahu ta'ala anhu. Ovo je njegov ibadet. Znači, kad ubijen je bio dok je učio Kur'an. I nije tada pomislio, pa hoću li ovako, hoću li ovo, nego pogledajte, subhanallahu i robovi, pustaju stvari Allahu tebareke wa ta'ala. Znači, pustiš se Allahu i tebareke wa ta'ala, odredbi i njegovom odredbi.